najavi utakmice rekao sam da su legende stigle u Pirot iz Kruševca. Duca Pešić igra u Napretku, igra u Hajduku, Slavolju Pavlović, čija su deca rođena u Pirotu. Duca završeno je, Radnički je pobedio, ja bih rekao potpuno zasluženo, mada se oba tima igrala dobro. Ja bih rekao superligaški derbi u nekim trenucima. Da, da. Sad, evo da kažem jednu reč, jedne slikaš to ili me snivaš. Naravno, bila je jedna vrlo interesantna utakmica, pogotovo u prvom poluvremenu. U drugom poluvremenu su svi igrali malo da se čuje u rezultat. Naravno, domaćinima. Tad je trajal bio bolji jedan period. Ko je to koje im odgovaralo, ali Radnički je naravno svojim iskustvom i svojom salom to izdržao i naravno pobedio sasvim za sve. Ti si Pala Piroćanac, često si ovde, Miroljub Đorjević, vi ste predivno društvo. Neću da te pitam za koga se navijao, sigurno pre svega da uživaš u fudbalu. Naravno. Uvek gledam samo fudbal, igrače, našu decu koja treba da nešto pokažu, da kažu da mi u Srbiji imamo neki toliko malo dobar fudbal. Naravno, ta deca su danas dokazala da ovo nešto postoji. Treba da u tome svemu učinimo sve, ne bi li oni dalje napredovali. E, kad bi svi bili i kad bi se svi radovali fudbalu, kao Duca Pešić, kao Miroljub Đorđević, kao Slavolju Pavlović, gde bi nam bio kraj? Gde bi nam bio kraj?